povod ne može biti lepši da se na jedno mesto nađu ovdašnji futbalski poslednici i jedini krgojevčanin koji uspe da se okiti titulom svetskog futbalskog prvaka. Stefan Ilić je pauzu prvenstva Superligi iskoristio da deo odmora provede sa porodicom i prijateljima u rodnom gradu. Zbog svojih obada u klubu Spartak nisam, nisam ranije stigao da, da dođem u svoj grad, iako naravno volim da, da budem ovde i da provedem odmor ovde sada smo, sada smo našli vremena da, da mi dodelo je to, to priznanje. Bila je to lepa prilika da se novo izabrano rukovodstvo Krgojevačke futbolske organizacije bar delimično oduži mladiću koji je tokom leta osvojio svetsku titulu na prvenstvu u Novom Zelandu. Predsednik Gradskog i Saveza regiona Zapadne Srbije, Žarko Stevanović, u je tom prilikom u ime Futbolskog saveza Srbije uručio specijalno izrađenu zlatnu medalju a Dragano Bradović, potpredsednik Savez za plaketu gradske futbolske organizacije. Povod je fantastičan. Stefan Ilić je prvi naš sugrađenin koji ima titul prvaka sveta u futbolu. Znači, to se postiže jednom ili nikada i on je laureat priznanja ne samo naše, nego i FSS-a i FSS grada Kragujevca. Malo smo poštovali hijerarhiju u tom sistemu nagrađivanja, a najvažnije je da je on postao prvak sveta. Svi znamo učestvo u akciji kod gola koji nam je donati u titulu i to stavljamo u prvi plan. Stefan Ilić, koga ugovor sa Spartakom veže i u narednih godinu dana, je Kraguju, klubu u kome je ponikao, poklonio deo opreme koji je nosio na prvenstvo sveta.